Razmišljam o tome kakvo društvo treba da bude i kakva klima treba da bude da bi se podržalo stvaranje i zaštita tog kreativnog čina. I to su svakako društva koje su otvorene društva, u kome postoji kritičko promišljenje, koja su sasvim suprotna od tradicionalističkih društava gde su neke teme tabu teme. Tako da kada razmišljam o današnjoj situaciji, želim da verujem da će ovo društvo biti društvo koje će biti otvoreno i ono društvo koje će stimulisati ljude da stvaraju i da zaista mogu da žive od toga. A drugi aspekt koji mi je jako zanimljiv i to ja, pošto imam moje lično umetničko iskustvo i bavim se nekim kreativnim stvarima, konkretno iz oblasti muzike i psihoterapije, često mi se čini da ljudi kod nas imaju problem sa sobom da zaštite svoja prava. Razmišljam zašto je to tako i čini mi se da kada stvarate nešto, onda ste vrlo odgovorni za to što stvorite. I često morate da branite to što stvorite. I da je pitanje odgovornosti generalno za sopstveni život i sopstveno stvaranje nešto sa čim postoji određen problem kod nas. Ono što isto mislim da je jako važno je da kažem da s druge strane mas mediji koliko god mogu da doprinesu kršenju autorskih prava i prava intelektualne svojine, isto tako mislim da mogu da doprinesu jednoj preventivnoj borbi, znači da prosto se razume šta znači pravo na sopstveno stvaranje i zaštitu toga. U tom smislu ćemo se razvijati.